I eto tako, i dalje na 98,3, ni posle godinu dana, da napravi Fajront, mi nastupamo i dalje. Pišite na MySpace kroz subotom u glavu, poželite nam sreću, pišite nam šta vam se sviđalo, šta bi vam se sviđalo da čujete, a ne čujete, i šta bi to voljeli da vidite. Naši gosti polako dolaze, čućete nešto i od njih, a do tada malo prelazimo na masni zvuk. Krećemo s malo breakbeata, nećemo ga prekidati, nek vas voza par sjajnih numera. Neki od njih ste možda imali prilike da čujete do sada, ali s obzirom da nam je rođendan, dozvoljeno nam je i da se ponovimo. Jednom i uvek. I zauvek, jedna duboka recka na 98,3, radio veka najbolji, koja se zove Subotom u glavu. Misli glavom, deluj telom, Subotom pod prečku. Vežite se, polećemo, ovo je Subotom u glavu. Dogovorite se prvo šta ćete da kažete, ajde. Grbiću, sretan rođendan. Kome? Subotom u glavu. Ugla. Subotom u glavu. Subotom u glavu. Idemo dalje, slušamo Crafty Cutsa. Da li ćemo ga slušati u duetu sa freestylersima? Da, upravo tako, Crafty Cuts and the freestylers. Šta smo mi? Šta si mi napravo? Ti nisi malo, ne znam što te priješi. Uglavnom u subotu. 20 časova, subotom u glavu. Vi ste na 98,3, prvi rođen dan emisije Subotom u glavu. Ovde atmosfera vrela, gosti se zabavljaju, da čujem goste, kako ste? Odlično, odlično. I ove, tako da ćemo vidjeti šta će to da bude. Dobro večer. Baš sam ono kao nešto srećen što idem tamo na to otvaranje. Jesi svirao skoro sa Downstrane?
Gde si svirao, znam što? U Crnoj kući, ja? U Crnoj kući, ej. E, to sam čuo da je bilo ludilo zvuk tamo. Udri tuci! Bilo je stvarno, bilo je ono 60% kikinđena, ono, i bilo je stvarno baš... Ne znam 50%, pa kako ti sad to brojiš? Pazi, kikinski klan je u Novom Sadu i tekako je. I tamo ideš po Lebac, pa gdje si ti komšije iz kraja. Komšinci ne zna. Ne zna! Tako da, ovi... Znači, da. Bilo je fino tamo u tome. Da, bilo je, da. S obzirom da je prvi rođendan naše emisije, šta je, ali imaš ti možda neki predlog ili možda ima nešto da nam zameriš ili da nam... A da nam zameri, aha. Ili nešto da... Ne, apsolutno ništa, a da vam predložim je da, šta znam, znači neki sponsor, pa da budete malo još jači, a? Aj sponzor, javite se na 2.1. Čuli ste se sponzori ili na MySpace kroz Subotom glavu. Ajde, 100 evra, ne znam, šta je to vama? Je? Da. Mislim... Prošlo ekonomsku krizu. Kikijski mlin, ono tamo. Ne bi da imenom sad. Inače, sponzori ove emisije su... Ko? Udruženje, to jest je udruženje firmi pod stečajem. Aj, vraći se vam. Martine, ti si hteo nešto da pustiš do nas, a? Pa da, ej. Pa već si pustio, ej. Pa zato te i pitam, šta je to? Pa nećem, nemam slušati. Šta je to što slušam? Ajde, klikni dva puta, tik tik, ponovno. Nena, evo, ovo je početak sam. Šta to slušamo? To je Zion Crew. Zion Crew. To sam hteo da čujem. Ovo je bend koji jako fino zvuče u Kikindi, a kako će zvučiti u Banja Luci? Prepričat ću vam. Vidimo se. Ne, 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 ne,